Gledajte emisiju Direktno. Ja moram da priznam da imam pomalo tremu jer razgovaram sa junacima, sa ljudima koji su u jednom trenutku bili nešto što smo mogli gledamo samo na filmu. Gledali ste film Sparta gde kralj Leonida sa 300 Spartanaca odoleva napadima neprijatelja i uspeva u Termopilskom klancu to da učini. Jaguar Plamen i 120 vojnika, najviše, možda ih je bilo čak i manje, uspeli su to da urade 1990. godine na karauli Košare. 99. 1999. Ja. Upravo me Vodnik Plamen, inače puno ime Tomislav Račić, ispravio. Njemu i njegovim prijateljima želim dobrodošlicu u studiju kad se niste u televiziju Smederevo. Dobar dan i želim svim vašim gledalcima isto sve najbolje i baš mi je drago što smo danas vaši gosti. Nama je veliko zadovoljstvo, kažem, ja imam pomalo tremu, ja sam o vašem herojstvu samo čitao i slušao. Naš Smederevac, Ivan Ostojić, nam je ispričao to nedavno, objavili smo u našim novinama, ali je bio dogovor, Ivan je insistirao na tome, on nije ovde, dao je vama mogućnost da se vi vidite i on je kao dobar domaćin Smederevac, a mi Smederevci kao i vi Kragujevčani, Beograđani, ljudi iz Kuršumlije, pa opet Beograđani imamo tu vrstu dobrog domaćinstva. Dakle, meni je veliko zadovoljstvo što ste ovde da predstavimo, osim vas i dvojicu vaših prijatelja, to je Ivan Dražić, dobar dan, Dobar dobrodošli, dan, dobar dan, bolje vas. i Milenko Marić. Dobar dan. Kažem, košare su priče koje su mnogi pričali, ali vrlo često i oni koji nikad nisu bili tamo na pogrešan način interpretirali. Mi smo zato odlučili i vrlo rado ponudili predlog Ivana Ostojića, Smedereca, koji je takođe bio tamo, da vas ugostimo i da čujemo pravu priču. Ono što je meni zaista od početka bilo fascinantno, jeste da ste vi odlučili da ostanete tamo po svaku cenu, da branite svaki pedalj teritorije za koju ste odgovarali. Vi ste bili, recimo, aktivni vodnik tada. Bili ste minobacači, došli ste, priključili se njima i postali heroji. Barem tako kaže istorija ili kažu vaši kolege. Saočite tako? Da, ja sam negde u novembru mesecu 1998. godine priključen 53. graničnom bataljonu, došao sam iz 125. motorizovane brigade, kao komandir voda minobacača 82 mm i tada sam se priključio njima, kao ispomoć i maltene bio do samog, ne do samog, maltene dan pred napad na samu karaulu, kad mi je došla smena. Zatim je dalje priča ujutru kad je sve to krenulo, kad je krenuo napad, ja se ponovo vratio na karaulu i na kraju ostao s njima do samog maltene kraja, ne do kraja rata, ali do negde tamo 14. 15. aprila sa graničarima, pa sam nakon toga se vratio u 125. gde sam dalje nastavio sa radnjom sa tim minobacačima i tako dalje. Međutim, kažem, od tog novembra meseca, od kako sam sa njima, do samog napada na karaulu imalo je i malo i dejstava, ne samim minobacačima, nego uopšteno vojska sa teroristima i tako dalje na samoj graničnoj liniji, malo prema Morini, malo prema Košarama, malo prema Đeravici i tako dalje, ali evo tu su vojnici pa će oni to malo detaljnije kasnije da vam ispričaju. Mene interesuje ne samo taj deo, baš sam napad na Košare i uopšte taj period kada ste vi branili Košare i kada ste odbranili, naravno, ali i na rezervnom položaju, vidimo posle da je postala tu je na rezervna lokacija. Ono što mi je bilo fascinantno i to ću da pitam ove vojnike, pitao sam Ivana, našeg Smederevca, topografija terena je neverovatna. To je klanac, to su brda, gotovo nemoguće za odbranu. Vi ste to uspeli. Koliko je bilo vojnika? Pa, topografija terena, znači jedan deo koji je spoj sa morem, to je od kamena C4, on je najniži u tom delu. I onda dolazi jedna uvala gde je karaula i posle toga dolazi lanac planina, to je Svenac, gde se tu najbliži taj vrh koji je bio baš bitan za nas, Rasiko Šares, gde je i bila smeštena jedna zaseda osmatračnica.
Poslije se nastavlja ovaj ka spoju sa Đerovicom gde je sve planinski lanci masivi gde je do juna bio otprilike sneg. Đerovica je i najviši vrh u Srbiji. Da, i spoj sa Đerovicom, granič kamen C2. 2626 metara. Tako da je sam rejon košara bio izuzetno težak i naporan i nepristupačan. Jel tu branje su verovatno meštani sekli drva već ili šta. Tako da za samo branjenje karaule i reona trebalo je dosta više ljudi, a i sklop okolnosti je takav bio da usled bombardovanja NATO avijacije i same agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju i Srbiju došlo do toga da je nas u tom trenutku, kad je došlo do masovnog napada na karaulu, bilo 110 ljudi. 110 ljudi? Da, 110 ljudi. Da kažem, bilo je tu, vi ste bili pod stalnim peticijama, provokacijama i tako i pre tog masovnog napada. Mene interesuje taj period neki pre nego što je došlo od tog masovnog napada, o njemu ćemo baš detaljno da pričamo kasnije. Kako je sve to izgledalo mesecima pre toga? Pa znate kako, Karola Košare deli se period, znači početak aktivnosti, da kažemo, jer ceo rejon Đakovički priznak, u stvari cela granica sa Albanijom je bila pod pritiskom, jer su teroristi stalno upadali, prenosili naoružanja i gde su granične jedinice sprečavale te ulaske koliko su u principu mogli. Evo, relativno, ja sam došao na karaulu 23. maja 1998. godine i, na primjer, tad je brojno stanje bilo samo 48 ljudi. I postepeno, kako su operacije eskalirale na leto 1998. godine, tako je došlo i do dolazaka specijalnih jedinica gde se formirala i unutrašnja i spoljašnja odbrana. Unutrašnja odbrana je iza naših leđa, karaule su bila teroristička uporišta, Junik, Jasić, Batuša, Ponoševac, iza same karaule i ispred je bila naravno Albanija. I mi smo u principu sprečavali zajedno sa specijalnim jedinicama, vojnom policijom, sam ulaz i izlaz terorističkih snaga. Vi ste još uvijek mladi ljudi, a tad ste imali, to je bilo pre 18 godina, imali ste 19-20 godina. Bili ste na redovnom služenju. Da. Milenko, vi ste bili zajedno sa njima vojnik, golobradi vojnik, tako se to govorilo, znamo svi kako je to izgledalo u tom redovnom služenju vojnog roka. Pretpostavljamo da ste za to kratko vreme se očeličili, postali ljudi, postali junaci, ono što činjenica. Mi kažemo sa strane, kad posmatramo taj period, koliko ste i proveli tu vremena? Vi ste mnogo duže bili nego što je planirano? Pa 3 meseca produžetka, znači 14 meseci je. Je ukupan vojni rok bio? U 16 je bio ukupan vojni rok. Eto vidite, skoro godinu i po dana. Meseci i nešto dana obuke, znači 14 meseci na granici. Što je činjenica da se niko od vas nije uplašio, niko nije teo da dezertira, da ostupi. Vi ste bili kao jedan tad. Pa to... Vi ste bili primorani da budete kao jedan, tako? Morali ste štiti jedan? Pa nije to nego... Ne, nego u principu, pošto smo dugo vremena tamo, stvaraju se drugačije veze. Nije to više da kažemo, sad su došli ljudi na obuku iz vojske, pa se sad to tek, nego kad se provede neko vreme u borbenim dejstvima, stvara se posebna veza. Znači, jednostavno postanemo kao braće. Jednostavno drugačije je sasvim osjećaj nego kad dođu, ne znam, vojnici na obuku. Na redovno služenje, u mirnodopsko vreme, tako? U mirnodopsko vreme, jel... Pa da, u principu drugačije je kasarna, drugačije je karaula. Sasvim je druga priča karaule i upravo za graničare, što kažu, nikad graničari su posebne maltene jedinice bile, posebne jedinice vojske, jer tu su birani ljudi, maltene vojnici prve klase. I što kažu, graničar nije mogo da bude svako. I zato su se tu i stvarale te, kažem, posebne veze između vojnika, gde je, eto tako, bilo što kaže, ne mogu da kažem da nije bilo straha, naravno, da nije straha ne bi bilo ni
ko zna čega još, ali uglavnom taj strah nije nadvladavao, što bi se reklo, tu je radio i adrenalin, tu je radio i strah, naravno, i ko zna šta, uglavnom vojska je tu, najviše su tu vojnici, da kažemo, od martovske partije pa nadalje, najviše martovska partija pa nadalje iznali to sve na svoja leđa, pa posle svi ostali, da kažemo, starešini, dobrovoljci, rezervisti i tako dalje. Da. Tomislav Račić Plamen. Dakle, nadimak Plamen, ste ga imali i pre tih dejstava ili... Pa naziv je, tako mi je početni bio, tajni naziv, nakon toga je bio drugačiji neki alas i nešto drugačije, ne znam, ja ne mogu se setiti, ali ono, pošto sam gađao s minobacačima 82 mm, pa da kažem iz njih prilikom ispaljenja mine izlazi veliki plamen, pa eto, tako je ostao naziv i plamen do kraja rata. To je bio, dakle, tajni naziv koji ste vi nosili tokom rata i evo, postoji kao neka odrednica tog vašeg liderstva, ali vi ste sticajima kojom ste morali te mlade ljude da povedete u nešto što je ispostavljeno se kasnije herojska avantura. Kad je počeo taj masovni napad? Meni je jako interesantno da mi vi to ispričate. To je krenulo tokom noći, tako? Pa, više bi ja to predao vojnicima da oni ispričaju, pošto sam ja 8. aprila, da kažem, sveden sa karaule, odnosno došla mi je smena posle 5 meseci, da bih ujutru, kada je počeo napad, ja odlučio sa još 2 vojnika da se vratim na karaulu, pre toga je već počeo napad i tako dalje, tako da bi vam oko toga najbolje ispričali Marić ili Dražić, kogod hoće. Kad je počeo masovni napad? Masovni napad je počeo 9. aprila na Veliki petak, oko 4:30 ujutru. Ja sam bio na zasadnom mestu C4, to je C3/6, u toku noći dolazilo je na dejstva dela artiljerije na Morinu, verovatno... To je susedna karaula. To je susedna karaula koja je graničila sa karaulom Morina. U ranim jutarnjim časovima naš brat Grubić Dragan, vojnik junske partije, imao je neki osjećaj i otišao je po vodu sa još dvojicom, sa Draganom Krivokućem i Čkrebom i video je čoveka s motorolom. Javljeno je karauli da je vidim čovek s motorolom i da dobili smo zeleno svetlo za presretanje. Vojnik Krivokuća se vratio po nas i sa pokojnim vodnikom Jagorom, vodnikom Vasojevićem, ja i Ostoja, krenuli smo gore da se pridružimo njima. Ukupno nas je bilo 6. Tad, i kad smo krenuli da se penjemo, to je neki bio malo vis, krenula je žestoka pucnjava po nama. Znači, da su čekali možda minute da krenemo da se spuštamo, sve bi nas pobili. Znači, neko je s njihove strane bio lak... Nestrpljiv. Bili su nestrpljivi. Nestrpljivi, da. Neko je bio lak na obaraču sa njihove strane. I pošto smo bili u tom povoljnijem položaju, napred su bili Čkrebov, vodnik Vasojević i Grubić Dragan. Ja sam bio levo, a Ostoja Krivokuća desno na tom visu. Stvarali smo neku potkovicu i videli smo u principu da smo malo te ne upali među njih, znači na 20 metara. Njih je bilo više od 300. Pa njih je bilo, ja sa moje strane, znači koliko sam ja gledao, ukupno oko 300, da. Ja sam bio malo levo, znači ali oko 200-300 ljudi je bilo. I sad u tom trenutku... Škrebo je, sva sreća, oni su dejstvovali ručnim raketnim bacačem, jedan put, dva put, to je završilo iznad nas, koso desno i jedna iznad nas, i dejstvovali smo po nama mitraljezom i pešadijskim naoružanjem. Srećom da u tom prvom udaru, pošto smo bili na boljem položaju, dosta njih palo, poginulo sa njihove strane, i tu smo bili, pa satima smo tu ležali, nismo znali šta je sa drugim delom zasede.
da li su živi, da li su, pošto smo na šest odvojili i sedam je ostalo na tom dubinskom delu zasede, još sedam ljudi. I u trenutku kad nam je nestajala municija, dok su se borili s teroristom, tu su bili prekidi, kad je dolazilo do borbe, čuo se glas sa njihove strane, onda borba prestaje, neki mini prekidi, mini pauze, pa opet se čuje glas, direktno ono ko naređenje s njihove strane, i opet je dolazilo do borbe. Jednostavno u tom trenutku znali smo da, pošto je taj put vodio, taj put od tog zasadnog mesta našeg je vodio do iza leđa Karaole, da su nas prošli i sačekali bi vojsku koja bude u povlačenju i pobili bi ih sve. Jer mi u tom trenutku nismo znali da je rejon Košara masovno napadnut linijski. Kad nam je nestalo municije, u tom prekidu pala je odluka da krenemo da se spojimo sa zasadom. Oni su već bili doduše razbijeni, već se pregrupisavali sa desne strane. Došlo malo i do panike u njihovim redovima, ali mi smo znali da mi moramo da se spojimo sa našom zasedom. Vodnik Vasić, kad je nestao bez municije, rekao krenite, pružao nam je pištoljem odstupnicu. Mi smo krenuli, prešli preko našeg minskog polja. U jednom trenutku Ostojić se zaglavio među, to je neko nisko rastinje šiblje i vratili smo se po njega, ja i Krivokuća. Odglavili smo ga i u tom trenutku maltene utrčali smo u zasedu. Kali smo mi, utrčali smo u zasedu, ovo je našu, i Džamić je stoje sa mitraljezom, dava nam odstupnicu. Pokojni Grubić je uzo minobatač, imali smo minobatač 60 mm, desto je minobacačem po graničnoj liniji. Vodnik Vasović je utrčao, rekao je su razbijeni i deo težišta se prebacio na destara Šarca koji je držao, gde su nadirali ka njemu, koji je držao bunker neki koji je pravljen pred bombardovanje. I u tom trenutku još smo vodili borbe. Tražili smo podršku, kod njim je bio Mačak, tražili smo podršku, dobili smo podršku i sa Karaule, od vodnika Plamena. Sa Morine Mačaka, ja sam sa Karaule i vodnik Uluje. I sa Karaule, od Plamena i od Uluje. I u tom trenutku, kad su s Morine javili da velika grupa ljudi crnom kreće prema nama, sistem veze nam je otkazao. Sistem veze nam je otkazao, jer smo mi već bili u zasedi dva dana i trebalo je u principu, na svaka dva dana smo se menjali i trebalo je smena da dođe. U tom trenutku prebrali smo municiju, dogovor je pao da tražili smo pomoć pre nego što nam je veza, očekivali smo pomoć u ljudstvu i u municiji, u naoružanju. Nismo znali da je krenula u principu smena od 20 ljudi, 20-25 ljudi sa vodnikom Olujom. Mimoišli smo se kad smo krenuli. Dakle, mimoišli smo se sa njima i mi smo došli do nekog visa iznad Karaule i kad smo se popeli tu, krenuli su dejstvoj po nama sa raseku Šares i sa okolnih brda. Dakle, ono što mene interesuje ovde u ovom trenutku jeste koliko je ukupno bilo napadača. Oni su sa teritorije Albanije nadirali prema nekim podacima. Vi znate najbolje, imali su i vrlo jaku NATO, podršku NATO avijacije. Dakle, nije to bilo uopšte bezazleno, ne samo tih 300 ljudi, bilo ih je mnogo više, neki pominjuju 2,5-3 hiljade ljudi, podršku NATO avijacije. Dakle, jedan masovni napad koji je trebalo da odbije 110 vojnika, a koji su već bili i okruženi, jedinice, odnosno veza nije funkcionisala. Sve to, bar nama ovako, izgleda vrlo konfuzno, teško, ali vi ste uspjeli da odgovorite, tako?
Da, pa to je uz Božju pomoć igrom slučaja. Treba imati dosta i sreće, a i obuk, jel, dolaze do zbog njih većeg faktora, jel, na primjer, kod stare Karales po PS-u, pri napadu na Karalu, istrčali su ljudi, to je tik uz njih, tik uz granicu, uz graničnu liniju, bila je na raseku Šares zaseda na 502, jednostavno, i samim nestankom veze, još je dosta ljudi bilo koji su pružali otpor na raznim delovima i verovatno je dolazilo do zbunjivajućeg faktora sa njihove strane da i oni ne znaju realno stanje ili realnu brojnost naše vojske. Milenko, gdje ste vi bili u tom trenutku? Na Raseku Šares, 601. To je kao smatračnica, u stvari zasedno mesto koje je. Ovo više, tako. Da, najveći, taj najveći kotebe. Kako vam to izgledalo? Počeo napad i... Pa u 15 do 5. Prašti, sa svih strana. Tražili podršku Grubić, Dražaj od nas, pošto smo mi imali već tu minobacač i pea topio. I ja i Čaki smo izašli i još dvojica tu vojnika da počnemo da dejstujemo. Samo smo uspjeli jednu minu da ispaljamo minobacača. I u nekih 10 sekundi ispod nas, kao stepenik, ima jedan, znaju oni kamen jedan koji je izvučen tu na... Je mina udarila iz Albanije, prva koja je pala. Da je pala pola metra samo iznad, svi bi ostali mrtvi. I onda je krenulo žestoko, artiljerijska vatra na nas, da nas poklapa. I Raseku Šares je jedna površina od 30 metara prečnika. Gde su oni ceo dan tukli sa artiljerijom nas. Mi smo, kad su prekinuli negde oko 10 sati, mi smo uspjeli da odbijemo, jer tad su napali sa dve strane napad, oni su već došli do nas. Međutim, kad je se odbije napad, onda su još žešće počeli da artiljerijom biju po nama. Tada smo se tek razdvojili u dve grupe, jedna grupa je se pripojila 502, ta zasedno mesto, a ja sam sišao sa drugom do Musine kuće, to oni znaju ko je. Morali smo da se povučemo sa... Da se povučite sa to mesto. Da, jer nije moglo da se Raseku Šares, da je bilo nas 50 gore, ne bi moglo da se odbrani taj. Vi ste već bili, rekli ste da ste otišli pa ste se vratili svojom voljom, tako? Pa da, kažem, dan, ja sam baš dan pred napad na Karavulu bio na 601, baš na taj Raseku Šares, inače to je osma tračnica, koja je jako dominantna u odnosu na sve ostale tačke, oko Karavule i maltene, zato se i zove osmatračnica, u stvari zato što sa nje se maltene videlo pola Albanije, odnosno pola Albanije, taj deo, znači što vidokrug horizont dozvoljava i s jedne i s druge strane i naše i njihove, pola Metohije i tamo, znači ka selu Padeš, Tropoji i ovamo se sve sa te 601 osmatračnice videlo i njima je zato i bilo jako bitno da tu osmatračnicu i zauzmu. Zato su maltene nju i prvo i toliko granatirali jakom, baš jakom artiljerijom, gde vojska, što kaže vojnici, koliko je bilo gore, 14 vojnika, tako nešto je, mislim da je bilo, nije imalo druge solucije nego da napustite položaj ili da se izginu. A onda su oni taj vis tog dana zauzeli, ja kažem, veče pre toga sam sveden sa tog visa, tu me zamenio drugi vodnik, da bi sutra ujutru, kažem, bio to isto veče sveden u selo Košare, pokojni kapetan Krunoslav Ivanković, on me, moj komandir čete, me odveo u selo Košare, tu me ostavio da me, trebao sam idem na Karavulu Jasić, to odnosno 13. juli sutradan, da kao komandir Karavulu Jasić, međutim ujutru u ranim časovima je krenulo oko 4-5 sati, prvo se čulo na Morini, pošto je tamo bio demonstrativni napad na Karavulu Morina, je bio demonstrativni napad da bi kasnije, oko 5-6 sati ujutru, krenulo na Košare. Taj demonstrativni napad, što kažemo, to je bio, da kažemo, neki nazovi lažni napad, da bi se naše snage za intervenciju uputile prema Morini, a glavni napad, u stvari, je krenuo ujutru oko 5 sati, kad su oni primetili tamo na C4, granično kameno, odnosno Maja Glavi, kad su primetili tu grupu. I tada sam, ja kažem, dole sa mojom vojskom koje sam bio
bilo je u stvari jedan deo moje čete sa potporučnikom jednim i jedan deo mojih vojnika. Kad je krenulo to ujutro, ja sam sa tri vojnika uzeo, sa dva vojnika, u stvari jedan ugovorac, jedan redovan vojnik, uzeo jedan traktor i opet došao na karaulu, jer sam znao da, mislio sam u stvari da nema ko da podržava minobacačima karaulu, jer vodnik koji je mene zamenio, minobacači, on je bio na 601, ja sam mislio da nema ko. Međutim, umeđu vremenu je vodnik Oluja počeo već da gađa s minobacačima dok ja nisam stigao i zajedno smo u stvari neko vreme gađali s minobacačima tamo do pred noć, dok nisu malo, da kažemo, utihnule borbe. I tokom noći nije toliko bilo, da kažemo, nekih jačih dejstava i s jedne i s druge strane. S naše strane je bilo, osvetljavanje bojišta, granice i svega toga, međutim, ovako neke sporadične pucnjave je bilo, ali ništa preterano strašno do opet ranih jutarnjih časova, dok 10. aprila opet nije krenulo sve i ovo na novo. Mi smo i dalje nastavili da gađamo s minobacačima, vodnik uvek, da li veše prvi dan ili kad se C4 krenuo ili prvi dan, da, on je već prvi dan otišao kad se C4, da, a ja sam sa mojim vojnicima na minobacačkom položaju ostao, koliko nam je ostalo mina, nekih 20-ak mina, preko noći je to ostalo, do sutra ujutru to smo ispalili, dok neki 4-5 mina zadnjih nije ostalo. I na kraju smo i to ispalili, nije više bilo, nije imalo dovoljno mina, nije imalo čak ni sredstava za komunikaciju, nisam imao komunikaciju ni sa kojim zasjednim mestom, ni sa C4, ni sa 601, ni sa karaulom, znači baterije za Motorola su se ispraznile totalno, to nam je od uvek bio najveći problem, ta komunikacija sa ljudstvom na terenu, jer bez komunikacije Motorola, kao da smo slepi bukvalno. Tako je. Sve je to trajalo, napad na karaulu, ne samo na zasadna mesta, ne govorimo samo o tome, nego čitav napad na karaulu je trajalo dva dana, dve noći, koliko? 9. i 10. april do 10. aprila, negde oko 17-18 časa uveče. Tada kada je, da kažemo, kad su se graničari povukli na rezervne položaje, kako neki to kažu, ne pobegli, nego, kako kažu, napustili položaj. Nismo mi napustili, nego morali smo jednostavno, jer smo ostali bez komunikacije. Nekoliko stotina metara dalje. Stotina metara, 200-300 metara na rezervne položaje, što bi se kažeo, to nije... To je neka mahala bila, kao neki zasad. Pa to je selo Košare, odnosno ta Rusina kuća na selo Košare, to je taj zaseok tu odmah ispod karaule. Evo sad ćemo da mi pokažemo jedan slideshow fotografije koje imamo, kako izgleda selo Košare. Uopšte ta karaula i ta topografija terena, da ljudi vide da je to, mislim, stvarno herojski bilo toliko izdržati vas 110, brani dva dana i dve noći od 3000 šiptarskih terorista, vojske, čije je već to vojska bile koje je bio, artiljerije dejstvoje sve vreme, ali tako? Da, svoje vreme artiljerije djelovalo. To je nevjerovatno. Ceo dana, znači 9. i 10. aprila je to, čitavo dana je tukla artiljerija. Od ranih jutarnjih časova do uveče, znači kažem, uveče je malo 9. aprila uveče je malo to utihnuo i njihova, kako zove, paljba što se tiče artiljerije, opet ujutro od ranih jutarnjih časova je opet krenula 10. aprila, tako da a evo vidjet ćete sami, znači, na tim fotografijama i sve kakav je to konfiguracija terena i u zimskim uslovima, kako je to, malo to je kao da smo na Mont Blanu, ne znam ja gde već, i šta je sve ta vojska izdržavala tamo u tim borbama i to je za ne verovati prosto. Sasvim je dovoljno činjenica da je tu u blizini Đerevica najviši vrh Srbije, 2626 metara, ako se naravno je to kota, to je na prokletijama i najviši vrh Srbije. Tako da je to sasvim dovoljno, to je već visina, to je daleko iznad visine Kopaonika, blizu Triglava koja je 2800 metara, prema tome to je savršeno jasno koje su to, to je već alpska klima, mislim to. To je daleko iznad 2000. Uopšteno, prokletije tamo, kako se zove, gde je bila Goraž, kako se zove, Paštrik i tako dalje, sve su to najviše maltene vrhovi Juničke planine, koji su maltene u maju mesecu pod snegom, tako reći. Mi kad smo se jedno vreme, čini mi se,
koji je 10. na 11. maj, koji su bombardovali moju jedinicu, ovoj treću četu, tamo 125. 2 metra je bio sneg na Đerovici, 10. na 11. maj. Da. Znači, u maju mesecu tamo sneg. Tog Uskrsa 1999. tako? Da. Tu je bilo, koliko je stepena bilo to? Hladno bilo? Bilo je snega to. Snega je bilo. Da, bio je snega. Dijemo i to. Kiša je padala posle taj dan, ceo dan. Ja bih da dodam samo nešto, da pojasnim. Rejon Karaula Košare, sama Karaula, ona je iseljena u toku prebombardovanja i sama zgrade nije imala vojsku u sebi. Bili smo na okolnim položajima. Znači, rejon od C2, rejon Karaula Košara od C2 do C4 je 7 km i 200 metara, a na tih 7 km i 200 metara su bile tri zasede, kolibice i ljudstvo u Karauli koje je odmaralo i koje je vršilo dužnosti straže, kuvar, pekar i vezista. Tako da, pri napadu Karaula nije brojala više od 45 ljudi, 50. I računajući ljudstvo koje je bilo odvojeno u desetara Šarca, koje je bilo odvojeno u tom ukopanom bunkeru levo iznad Karaule, iznad Kolibica, koje je gledalo na graničnu liniju, koja je, ja mislim, brojala 12 vojnika, koliko se sećam. Znači, samo ostali deo oko Karaule, znači, nije bilo više od 40 ljudi. S tim da na zasadu C4, kad je vodnik Uluja došao, koliko je u stvari bio odbijen taj napad, kad smo bili sa vodnikom Vasovićem, sa Jaguarom, oni nisu imali bliske borbe sa teroristima. Bilo je dosta, kad su oni došli na položaj, bilo je dosta, kako se zove, stradalih s njihove strane. I oni su tu bili, deveti noći na deseti, koji i ljudi kod stare Karaule sa Starom Pantovićem koji su istrčali, a zaseda 502 je tek imala borbena dejstva 11. je li ona malo desno, to je prema Žar Kolibi, Žar Barakama, taj put, raskršće puteva i tu je bila zaseda 502, oni su tek 11. Imali dejstva kad bi u pomoć došlo od vojne policije. I onda uspjevate dva dana da izdržite, onda morate da se pomerite, povučite, da kažemo, na rezervni položaj koji je nekoliko stotina metara dalje. Ono što mene interesuje jeste, evo, neki vojni analitičari, stručnjaci kažu da vi niste tada izdržali, da bi se oni spojili sa Radnevim, sa teroristima i da bi možda čak došli i do Niša. Da bi nastavili dalje, da bi onda gotovo frontalno pala odbrana i tako dalje. Da li je to preuveličana izjava ili možda je tako stanje bilo? Ja želim to da znam. Možda je malo preuveličano baš da bi se došao do Niša, ali sigurno bi negde tamo između, presekli bi maltene komunikaciju između Đakovice, Peći, jedinica 125. 53. graničnog bataljona, 549. motorizovane brigade, jer tu je baš veliki broj, što kaže, terorista napalo, to 3000 ljudi, 2500 do 3000 ljudi, što kažu da je bilo u prvom ešalonu, a da ne pričamo o drugom ešalonu, koliko još bilo u rezervi, da kažemo, i tako dalje, da su probili tu tad liniju, znači presekli bi ladnu komunikaciju između Peći, Đakovice, između 125. 549. brigade, 53. i 55. godišnjeg bataljona, i to je sasvim dovoljno da dalje napreduju ka Metohiji, odnosno zauzimu ovaj dalji deo svega ostalog. Imalo bi tu naravno naših jedinica, ali uz NATO avijaciju na otvorenom, malo teže bi se to moglo odraditi. Da, ja bih dodao da, u stvari, baš zbog toga nije smelo da padne ti planinski delovi granice, baš zbog tih stvari, jer od Batuše već kreće ravničarski deo Metohija i u principu same terorističke snage nisu bile problem. Problem je bila avijacija, šta bi uradila na čistini. I samim tim zato nisu smeli da padnu planinski delovi. Znači, Košare nisu ni pali, naravno. Da, nisu ni pali. Zato je moralo se ostane. Zato je moralo se ostane da, u stvari, oni ne bi došli do Metohije.
Zaista, mislim, to su herojske ramene, ali ja se naježim sad dok vas slušam kako je tek vama kad govorite iznova o tome, pretpostavljam da preživljavate to na jedan poseban emotivan način, treba da budete posebni, svako, ponosni na to, jer jeste herojski čin, jesu to srpski Termopili, svaka vam čast, momci, na tome što ste izdržali i što ste uradili. Nedavno je tu bio kolega Vlada Arsić, koji je sada književnik, objavljuje romane, pisao je u Nedeljniku, pitao ga, Medenica bio tamo, kolega Mihajlo Medenica, koji je reporter, koji je hrabar, bio na Košarama, posle rata, ne znam da ste se vidjeli, evo ga sad ide sa Milikićem. Da, na stalno smo u kontaktu, vidimo se često i tako dalje. Niko od vas nije, naravno, mogao da bude tamo. Čak mi tajno ništa mogli da... Posle je ovaj... Pa da, mislim, posle povlačenja... Dovi se tamo, za njih ratni zločinci. Posle nas je samo Medenica bio i više niko, odnosno bio je Jevlanović, ali to dozvolu kosovske vlade, šiptarske vlade, kako god se to nazva. Šta kaže Medenica? Baš mi interesuje u tom ofu, u tim razgovorima. Bio je tamo, kako oni sad imaju vizur, košar, šta je za njih taj vaš otpor koji je bio herojski? Pa šta znam, kažem, mi smo baš u čestnom kontaktu sa Medenicom, on je, ja kažem, da kažem, po cijenu života to odradio. To je veoma bilo rizično što je on odradio i po njegov život i po sve, po porodicu i dan danas, je to što je uradio rizično po svemu, jer se zna šta su teroristi, šta su ovi, šta su oni, ko zna šta mogu da urade danas, sutra i tako dalje. Kažem, riziko je na sve moguće načine da ode do gore i odradio je to kako je odradio uz Božju pomoć i eto, on je sam ispričao priču na raznim mestima uz čiju pomoć je sve to odradio i kako. Tako da mu nemam, ja mu skidam kapu i svi vojnici i kako je to, kako ima jednostavno hrabrosti da ode do gori, jednostavno ja kažem i meni je životna želja da opet odem gori i garantujem da ću bar još jedan put do kraja života otići do gore. Uz malu pomoć prijatelja, ko mi kaže me da neće raditi. Pa dobro znate, zaslužili ste to da uradite. Ovaj roman Zov karaule, jedva čekam da ga pročitam, jeste imali priliku da pročitate to? Pretpostavljam da jeste. Naravno, evo. On to je napisao Nenad Milkić, inače... Bio s vama, tako, kolega? On je, kako mislite, bio s nama? Nije bio s nama u borbenim dejstvima, on je dosta mlađi od nas, itd. Ali on je bio, u stvari, u kontaktu sa Medenicom, pa je onda došao do mene, pa sam mu ja dao imena vojnika, i onda je došao do vojnika. I onda je pravio građu, skupio. Od svih priče skupio i onda je napravio taj roman. Da kažemo roman, ne knjigu klasičnu, nego roman. Da, roman, kažu da je to taj žan. Dok mene je krivo što nisam ja stigao pre do tog materijala pa da napišem tako nešto, bilo bi mi veliko zadovoljstvo da to pretočimo u knjiženo delo i zaslužili ste zaista to ovekoveči. Ono što mi na kraju interesuje jeste, vi ste u stalnom kontaktu, vi ste kao porodica. To sam video i sa našim Smederevcem Ivanom Ostojićem, koji je bio sa vama na tom zasebnom mestu, na tom prvom udaru i koji kaže, ne, ja prvo moram, kad sam razgovarao, prvo moram da se čujem sa mojim prijateljima, pa onda možemo da dogovaram. Dakle, ništa nije na svoj ruku, vidim da ste kao porodice. Ste takvi ostali i posle završetka tih ratnih dejstava u mirnodopsko vreme. Jelenko? Jesmo. Viđate se često. Vidimo se. Bilo je prvo... Svi zajedno. Bila je prva adaptacija na civilni život, pošto je teško u početku se postoliko, mislim, emocija i već šta se sve izdešavalo, teško je bilo privikavati se na gradski život, kako se zove, ali od početka, da kažemo, kad se završilo bombardovanje 99. Znači već, eto, posle par meseci, već smo se organizovali i uvezali, krenuli se čujemo, čak je i... Dva, tri skupa je bilo. Bilo dva, tri skupa u Čačku, 2002. 2003. godine, osnovane organizacije Branioci otadžbine, gde su osnivači 12 graničara i otac poginulog vojnika, Milićević Dragana Šumara, koji je pružao odstupnicu zasedi 502 u jednom kontranapadu šiptarskih terorista. Tako da, jednostavno, kako su godine prolazile, taj odnos je bio sve čvršći i čvršći.
među nama. Jeste, evo sad je zaista granitno čast i treba da ostanete tako dobri prijatelji, braća i kao jedan u toj jedinici, jer evo ovo što ste ispričali i roman pa i reportaža kolegi Medenice pokazuju da je to zaista bio herojski čin i herojski dao u sve te ljude koji više nisu među vama. Međutim, nakon toga vi ste zbog tog takozvanog vijetnamskog sindroma, a ovo što ste vi proživjeli jednako je traumatično, mnogi vaši prijatelji su i u mirnodopsko vreme umrli od posledice. Neki su izvršili samoubistvo, a neki su umrli. Evo, rekli ste da je naš zemljak tu iz Zazanje umrao od posledica... Jeste, od posledica ranjavanja. Milovanović Dejan, da, Zanjac. Milovanović Dejan, zvali smo ga Zanjac. On je ranjen u predelu vilice obraza, gelerom. Što u principu nije neka teža povreda. Tako, nije neka teža povreda, međutim, on je odmah, znači, malo te ne posle bombardovanja, kako se zove, preminuo od posledice. To su stvari koje mi nismo znali. Zaista, bilo je kolega koji su, nažalost, izvršili samoubistvo, pretpostavljamo zbog psiholoških posledica. Pa sad, to se niko neće... Evo, na primjer, Jokić Darko, ja sam razgovarao neki desetak dana pre nego što on izvršio samoubistvo sa njim. Bio je vojnik, mi smo razgovarali, kažem, jedno desetak dana pre nego što on izvršio samoubistvo. Sasvim normalno smo pričali, on mi pričao kako je dobio... ima dvoje divne dece, baš mi smo davno čuli, eto ne znam kako smo, preko Facebooka je mislim da smo stupili u kontakt i onda razmijenili broj telefona, čuli smo se i baš mi pričao, kažem ono, da čovjek pomisli da bi tako nešto mogo da uradi, pričali smo nešto normalno, on kaže dobio, ima dvoje divne dece, Bog mi podario, kaže dvoje divne dece, nameravam da idem za Rusiju, tamo da radim ovo, ono, posle 10 dana, reko važi, ono što smo ispričali smo se malo i tako dalje, posle toga nekih 10 dana, ja mislim da mi je poslala njegova sestra ili ko mi je na Facebooku poslao poruku, kaže, jesi ti bio Darko starešina na Košarama, koji jesam. A evo ti, kaže, broj telefona, pozove me. Pretpostavio sam da se nešto desilo, nisam imao opšte pojma da se stvarno šta se desilo. Međutim, kad sam se čuo, mislim da sam pričao sa njegovom sestrom, sad ne mogu se sjetiti, baš je davno bilo, i kaže da Darko se ubio na svoj rođendan, maltene, sa drugarima je rođendan proslavio, završio rođendan, ispratio drugare i izvršio sam ubistvo. Znači, stvarno nisam mogao da verujem, jer što kažem, eto, jednostavno, ne znam kako je do toga došlo, na različite načine ljudi doživljaju i taj vijetnamski ili, da kažem, posttraumatski ratni sindrom, svi ga nazivaju vijetnamski po američkom rekom, ali kažem, to je posttraumatski ratni sindrom, svako to na različiti način doživljava. Ja, eto, vjerojatno ga svi imamo, ali svako, kažem, na različiti način doživljava, eto, za Darka ne bih rekao nikad da bi tako nešto mogo da uradi ni pre toga, mislim, znajući ga kao čoveka, a ni u priči s njim 10 dana pre samo samoubistvo. Osim toga što ste u ratu bili junaci i heroji i moralne i gromade, to ste nastavili da budete i posle toga. Evo i ovo gostovanje, ova priča i vaše jedinstvo pokazuje, ali činjenica da ste dobili razne ponude, organizujete njih petora, dobiju pomoć, vi ste rekli, ili svi ili nijedan, tako? Evo, to više vojnici mogu da pričaju o tome, da ne pričaju samo starešina. Samo starešina. Kako to izgledalo? Pa izgledalo je u principu, javljeno je da kao neko od graničara, kao neko od petorice graničara kao primi pomoć, mi smo rekli u principu, ili svi ili nijedan. I ostali ste jedinstveni. Svaka vam čast. Želite da ovakvom pripremama osvetlite taj svetao period naše istorije, vašeg junaštva, odnosno junaštva tih mladih ljudi, evo i Plamen kao vaš starešina sve vreme govori, to su moji vojnici koji su bili tu, koji su izvukli to, ne preuzima na sebe, to slavo i već i vama pre svega daje. I želite da svi ti ljudi koji su bili tamo imaju dostojan život, ali tako? Normalan život, da. Znači, niko ništa ne traži, sad sasvim normalan život. Ja hoću da kažem, priča svakog, znači ja se sad ograničam na tih 110 ljudi, je unikatna. Znači,
svaka priča od tih 110 ljudi. I svako, ja kažem, imamo malo vremena u ovoj emisiji, ali svaka priča je jedinstvena. Svih tih 110 ljudi, jel? Pri nestanku veze, sistema veze, to svaka zaseda i svi ti ljudi borili su se kao zasebne jedinice. Znači, svaka grupa ljudi koja se nalazila u šumi, čak i koja se podijelila na 601 se borila kao posebna jedinica. Dok se to nije, dok se nije formirao rezervni položaj, gde smo se opet svi skupili i formirali rezervni položaj na Visu Opljese. I da kažem, da spomenem da i Mikica Kovačević, kapetan, on je došao 10. na Karalo Košara i zamenik komandanta 53. graničnog bataljona je došao 9. preuzeo komandu. Dragutin Dičevski, koji je preuzeo komandu. Znači, do zadnjeg dana ratišta su bili sa nama, Mikica Kovačević, kapetan, je ranjen, izgubio oko, ali do zadnje dana ratišta su ostali sa nama i podoficiri i koji su bili sa nama, a i oficiri. Jedino je to komandir Karaule ranjen u bovu kad se spušta po mine ili pomoć. Bov je naletao na protivtenkovsku minu. Znači, ostali su svi sa nama do povlačenja. Eto, samo jedan primjer koliko je bilo zajedništvo, koliko su bili sa nama. Svaka vam čest na tome. Iako bi imao samo, ne znam koliko još imamo vremena da pomenemo, pošto nismo do sada to pominjali, da je na košarama, odnosno na svim tim graničnim karavalama to krenulo mnogo ranije pre rata, pre zvaničnog bombardovanja i tako dalje. Negde u aprilu meseca 1998. pa posle 30. septembra, još 1998. na jučerašnji dan, da kažem, 30. septembra se dogodila zaseda prvo na Morini, pa na Karauli Košare, gde je poginulo četiri vojnika. Poginulo je pet vojnika. Pet vojnika, dobro, bili su dvojica, opet sve su vojnici, sve su vojnici, dvojica, trojica redovna, dvojica vojnika po ugovoru i pre toga, kažem, negde aprila meseca i tako dalje. 24. aprila graničari su sprečili prolaze grupe 600 ljudi. Da, evo, 30. septembra može i onda. Ja sam bio na obuci, da. A sad, da hronološki to kažemo, govorimo prvo o 8.9. aprilu, o Uskrsu 99. a ovo je 24. april 1998. Da, ali skoro godinu dana. Godinu dana. To redko ko zna da je tamo su vođene borbe mnogo ranije nego što je zvanično počelo. Ja sam vam postavio pitanje, vratno niste razumeli. Ne, ja sam pričao, ali jednostavno za to bi trebalo pet emisija. Da, to bi trebalo jedno pet emisija, jer su posebne operacije vođene borbe 98. godine. Da, i vi ste bili tamo? Da, 98. Pa onda 30. septembar, pa pogibio tih petor vojnika. A tada, 24. aprila? Ne, ja sam bio na obuci tada. Dobro, 98. tada je prvi proboj 400 vojnika. Da, to je, starije partije su odbile, da. Dakle, tu je stalno bilo nemir. Da. Što je normalno za granicu. Po vreme. Dobro. Vraćate se nazad u svoj civilni život. Ja vam želim mnogo zdravlja, mnogo uspeha i svakojake dobrobiti, da budete i dalje u naciji, da vam naučite ove mlade generacije kako je biti i prijatelj, kako je biti jedinstveni, kako je to ratovati i, hajde da kažemo, opstati i za otadžbinu i za one koje branite, i za imali ste svetinja da branite, to su vaše porodice, Srbija i otadžbina, i uspjeli ste u tom. Kažem vam da nastavite takvo odnosi i prema životu i prema državi, prema otadžbini svoj, da prenosite na mlade generacije, da se viđemo u dobrom zdravlju naredne godine, da ostvarite za sve svoje prijatelje normalan život, kao što ste rekli. Daćemo. Moji vaši gosti bili su junaci sa Košara, domaćini našeg Smederevca, Ivana Ostojića, koji ovog puta nije bio pred kamerama, ali koji je bio tu sa njima. Ovo je bila emisija Direktno, nadam se da ste uživali u ovoj priči, o jednoj pravoj ratnoj epopeji, o srpskim Termopilima, gde su, evo, Jaguar i Limar uz 110 vojnika uspjeli da odbrane od mnogo jačeg terorističkog neprijatelja,
uz podršku NATO alijansi iz Albanije da odbrane Karalu Košari i uopšte taj deo teritorije u ratnim dejstvima na Uskrs 1999. godine. Bilo kad se istog televizije emisija direktno uživajte dalje u našem programu. Prijetno.